Je sliko ovu zgradu, jesi? A? Šta? Da imamo sve. Ja slika i ovu žutu kuću gdje smo bili. Hajde, ja vas pozdravljam. Šta ideš na posao? Uči, šta će do pola 7 dana. Ja ću odmah lepo gledati, stvarno moram nešto izgledati. Ideš? Ajde. Jesi Šta, mama, moram sve Demak pa ovu zgradu žutu sam prešao, jel? Da se vidi da nije razdaljeno gore. Ma sve sam prešao. Ajde će. Ajde. Kad će? Kojeg debelo?